Za najbolje replike košarkaških i fudbalskih dresova kliknite link u opisu klipa i ako ne želite kupite neki od ovih dresova, molim vas da kliknete na link jer bi mi puno značilo. I veliki pozdrav svima, danas je ponovo sa vama Pavi i nastavljamo sa onim serijalom gde vam pričam kako se neka pozicija danas nalazi u modernoj košarci, odnosno šta je njena uloga. Današnja tema jeste nešto što ste vi zaista dosta u komentarima tražili, a to su ipak bekovi i šuteri. Zaista jedna pozicija koja jeste onako omiljena među mlađim gledaocima, ne samo Evrolige, već dosta više NBA lige. Zašto? Zato što jednostavno pozicija beka uzima nekako najviše šuteva, nekako daje najviše poena i jednostavno najatraktivnije je gledaocima. Šta su uloge beka? Da napravimo neku malu paralelu u odnosu na ono što je bilo ranije, znači na neku old school košarku, pozicija beka se možda čak i najmanje menjala, znači uloga beka šutera se možda čak najmanje menjala i ranije i danas. Uloga najviše jeste da postiže poene, jer naravno bek šuter mora da bude neko ko je sposoban da šutira. Dosta je bitnije da zna da šutne sa polu distance, jer znamo da šut sa linije za 3 poena može da zakaže u velikom broju situacija. Druga stvar koja jeste jako bitna, to je da odigra fantastičnu odbranu, što je opet nekako standardno i u old school i u modernoj košarci. Bek mora da zna da igra dobru odbranu. Treća stvar jeste da bude jednostavan, da kapira uglove, da kapira spacing i da zna lepo da se otvara od lopte. Da vidi saigrače koji mu prave blokove, da vidi prazan prostor i to je nešto što zaista jedan pravi bek mora da zna. Četvrta stvar jeste da može da prepozna kada treba da krene u dribling, kada treba da šutne, odnosno da bude zaista dobar u prepoznavanju situacija. I peta stvar jeste da svaki njegov šut, sve bude veoma jednostavno. Ne treba tu ništa se komplikuje, da sve to bude fundamentalno, odnosno nekako osnovno, ono što se uči u mlađim kategorijama, da polaganje bude jednostavno, da šut bude jednostavan, da nema tu nekih preteranih driblinga, jer ako danas pogledamo, najbolji bekovi nemaju preterano driblinga, oni se najčešće dižu, kad govorimo naravno o pravim bekovima, šuterima, ne o tim nekim sekundarnim playmakerima ili primarnim playmakerima kao što je James Harden. On jeste playmaker u telu beka, zna da šutira i sve ostalo, ali jednostavno vodi loptu. Pravi primjer današnjeg beka šutera, odnosno u nekoj modernoj košarci, bi trebao da bude igrač poput Klaya Thompsona. Nije neko ko će spustiti 1000 driblinga, nije neko ko će da previše davi loptu. Desilo se u utakmici kada je postigao 60 poena, on je jako malo vremena imao loptu u svojim rukama, tipa možda nekih 50 i nešto sekundi, što je zaista neverovatno. Tako da, stvarno, on je pravi primjer. Brzo se izbacuje na šut, zna da šutira s polu distanci, apsolutno sve što sam govorio u prethodnom delu klipa, on sve to ima. Pored dobre odbrane, naravno. E sad, ajde da pokažem neke akcije za beka šutera, kako bi oni trebali da se kreću na terenu i one postavke, one pet igrača po istim pozicijama kao što je bilo u prošlom klipu i pretprošlom. Znači, kad se tako postavi petorka, gde bi bek mogao da se kreće, kako bi ta akcija mogla da izgleda i sve ostalo. Ajde da vidimo. Znači, postavka igrača je sledeća. Playmaker se ponovo nalazi na ovoj poziciji, bek šuter će se ovde nalaziti, krilo ovde, četvorka na ovoj poziciji i petica dole ispod koša. I sad kakve akcije možemo praviti ovde? Naravno, lopta je kod keca, odnosno kod playmakera. Za beka je najbitnije da gleda igrače od lopte, da gleda igrače koji će mu postavljati blokove, jer upravo uz pomoć njih može najbolje da osvaja prostor i da se nalazi u slobodnoj poziciji za otvoreni šut. Tako da, evo, recimo u ovom primjeru može četvorka da mu napravi blok, on može dole da prodre i ukoliko dobro razume uglove, može da pobegne ovamo ugao. Što baš i nije, da kažemo, baš ono optimalna opcija, s obzirom da će jedinica jako teško moći da mu doda pas dole. Tako da, možda bi bila bolja opcija da, samo moment, da protrči dole i dobije neki pas na kat, odnosno na polaganje do koša. Takođe, ukoliko ne može da dobije pas tu, jednostavno, dobija blok od petice, protrčava gore, koristi što bolji ugao za otvaranje, jedinica u toj situaciji može da se pomeri ovamo da ne bi bilo nekog udvajanja od defanzivne jedinice i dobije pas ovde sam na šutu, uputi šut i pogodi koš. To je nešto onako da kažemo najjednostavnije, kao što vidite, uglovi moraju da budu što bolji, pasovi moraju da budu što brži
I ovaj šut, kada dobije loptu ovde, mora da bude eksplozivan, brz, sa dosta odlučnosti i ne sme da izostane neka samouverenost u svoj šut, jer u toj situaciji pokazat će se da bek zapravo nije dobar igrač, da još uvijek nije dovoljno psihički sazreo. Najefikasnije kretnje za jednog beka jesu L i V kretnje, što u principu treba da znači ukoliko mu neko postavi blok, ili ne mora čak da mu postavi blok, on može ovde da ide na fintu prodora, defanzivac će da se nađe u negde ili u ovoj poziciji ili u ovoj, znači kao što ste videli malo pre, L kretnje može da bude ovo, ukoliko se defanzivac nalazi iznad bloka, ukoliko se nalazi ispod bloka, L kretnje može da bude ka gore, tu se lako dobija pas, uputi se šut i vidite kako zapravo to sve jednostavno izgleda. V kretnje su nešto oštrije i jednostavno to dosta zavisi od situacije. Upravo zbog toga bek mora da bude igrač koji dobro prepoznaje situacije, da bude izuzetno inteligentan i ukoliko nije to kao što već rekoh, znači ne može da igra upravo ovu poziciju. Kao što ste mogli videti, jednostavno bek šuter mora da bude inteligentan igrač, mora da bude igrač koji zaista dobro prepoznaje situacije. Ako ne prepoznaje dobro situacije, on jednostavno nije stvoren da bude bek šuter i to je cela poenta priče. Videli ste da klip traje nešto kraće zato što stvarno pozicija jeste jednostavna iako danas ljudi od nje prave nešto famozno. Ukoliko je, sad ista priča kao i za krilo i za sve ostale pozicije, ukoliko igrač zna da razigrava, ukoliko ima sjajan pregled igre, za njega se akcije formiraju i uloge se formiraju kao da je jedan playmaker. Tako da eto, kao primjer Jamesa Hardena i mnogih drugih igrača u modernoj košarci. Tako da eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Dajte svoje mišljenje u sekciji za komentare. Naravno ostavite like i subscribe, pa do narednog puta, pozdravljam vas, Pavi.